Mira, colpačete. Boed je, pusti mene. Ma šta? Dobar, jedan bezobrazni. Uši ću ti izgulit. Ajde, gori! Šta ću gori kad ne možeš upalit? Uspuva si se kašinska ferata. Neće mene kolpat motor, nego ti! Nesrić od iteta. Daj vam u tu kapu. Neću, udićeš me. E, nego ću te poljubit. Vrati kapu kad ti kažem. Evo je ovo odno. Strila nebeska.